ko sam ja da mu dam, ne bi se usudio da mu dam savjet, pravo da vam kažem. ipak je on trener. Ja kao sin i kao recimo neki sportski radnik, pošto ga vrlo dobro znam, ja mislim da u ovom momentu on nikakav savjet od bilo koga ne treba, ja mislim da on tačno zna šta radi. On je bio moj igrač, naravno, i u Rimu i ovde u Albi, a onda je bio i moj šef, kad sam ja bio trener 3-4 znači godine, prošli. On je moj bio šef, generalni menadžer Bayern Minhena, tako da on je poprilično dobro snimio i drago mi je da što je starije, više druga sluša.